koncept cele priče bio da se pre svega opredele sredstva na lokalu, što smo mi uradili, da se konkuriše za određeni iznos od strane ministarstva, to je bio taj raspisani konkurs do 21. maja, da onda ministarstvo donese zvaničnu odluku koliko da li i koliko sredstava nama dodeljuje konkretno Pirotu. Na osnovu toga bi se raspisao sledeći konkurs za odabir potencijalnih dobavljača, to je privrednih subjekata, nakon završetka tog konkursa sa formiranjem tih lista potencijalnih i mogućih, znači, dobavljača, bi se raspisao konkurs za građane. Ono što stoji da smo mi opredelili 5 miliona, da imamo 4 mera za tih 5 miliona i za te 4 mere mi smo konkurisali kod ministarstva. Nezvanične informacije, opet kažem, nezvanične, da su ta sredstva nama, da smo prošli konkurs i da su nam opredeljena. Ono što u ovom trenutku verovatno još uvek je razlog zašto se ne potpisuje ugovori i sredstva se ne prebacuju da možemo da uđemo u sledeću fazu, je razlog zato što je prvi put što se, kako se sprovodi postupak ovog tipa, i onda je na stručnim službama ministarstva da dobro promisle svaki korak, i mi smo svjesni u razgovoru sa ministarstvom da će verovatno i u ovoj prvoj godini imati puno nekih problema, ali to je ono pilot projekat. I očekujemo, opet kažem, očekujemo da u najskorije vreme, nije zahvalno da licitiramo, ali verovatno u toku iduće nedelje pretpostavljam da će biti to zvanično rešenje. Opet, nadamo se da smo prošli, i kada dobijemo to rešenje, ako smo prošli, onda kreće ta procedura. To je već sada, cela dinamika je i realizacija na nama.